više puta sam ja lično izlazio sa tom procenom da će biti nekih desetak dana, u ovom trenutku opet mogu da kažem očekujem za nekih desetak dana, znači konkurs je spreman, konkursna dokumentacija treba da prođe još neku doradu, da dobijemo saglasnost ministarstva i onog trenutka kad je dobijemo mi ćemo da taj konkurs objavimo. Ono što je specifično, znači već ulazimo u neku mrtvu građevinsku sezonu, ali bez obzira na to mi moramo da krenemo u proceduru, tako da ćemo da gledamo da makar u ovom narednom periodu kada je loše vreme, znači jesen i zima, da se završe ti pripremni radovi, pripremni postupci koji se odnose na odabir i selekciju kandidata, tako da u nekom realnom vremenu, tamo na proleće već kad bude, mogu da se i realizuju ti radovi kod tih odabranih građana. To su i značajnije vredniji radovi nego ovi radovi koji su vezani za zamenu stolari. Da, zbog same tehnologije, znači to su solarni paneli za proizvodnje električne energije, u statusu kupac-proizvođač, gde je i sama procedura jeste ista, ali sama implementacija na terenu je kompleksnija, samim tim i sama oprema je skuplja i logično je da veće učešće države, tako da od tih 6 miliona dinara koje je opredelila država, 3 miliona ministarstva, 3 miliona grad Pirot, očekujemo da možda bude nekih 13-14 naših građana koji će moći da ta sredstva znači dobiju. I ono što je bitno za sve, da od tih 6 miliona očekujem nekih 50-ak kilovata novo instalisanih kapaciteta za proizvodnju električne energije. Organizovana je i radionica, odnosno panel diskusija za zainteresovane građane. To je u saradnji sa našim partnerima, znači Centar za zaštitu životne sredine, organizovana ta radionica koja je vrlo, vrlo bila posvećena za tu vrstu radionice i mislim da je imala dosta efekta kod ljudi koji su zainteresovani, kod firmi koje se bave time, a i ono što sam dobio u direktnom razgovoru, mislim, informaciju od ljudi koji su prezentovali na toj radionici, da tako je interesovanje i strukturu interesovanja, znači to su bila pitanja baš koja su bila vezana za implementaciju samih projekta, nisu imali u drugim gradovima, tako da su oni vrlo zadovoljni i njihovo očekivanje su da kod nas ne bi trebalo da bude problema u implementaciji i ono što je vrlo bitno, oni su ostali otvoreni i da pruže i u sledećem periodu svu pomoć stručnu ili bilo kakvu u implementaciji celog projekta.